To je bilo kad je Bog prvog čovjeka stvorio, Adema. Adem se zvao, dobro se sjećam. I šta je bilo? Čovjek je pao. Istina je da je čovjek nedovršeno biće, ali i biće koje želi savršenstvo. Ti znaš šta je istina. Ima ko je u ovoj zemlji zadužen za istinu. Pod znakom pitanja. Pod znakom pitanja. A to što ti pričaš, to je religija. Toga se treba paziti. To je opasno za narod. Pod znakom pitanja. Pomaže Bog, poštovani slušalci radija Slovo Ljubve. Novo izdanje emisije Pod znakom pitanja pred vama. Za Mix pultom Sanja Radenković. Emisiju vodi Jelena Jež. Mladi ljudi iz Srbije rasejeni su po celom svetu, nažalost, ili na sreću, hvala Bogu u svakom slučaju. Kao što znamo, jedan od njih koji je već 9 godina, ako se ne veram, u Nemačkoj, uspešno, lepo radi, jeste naš današnji gost, Predrag Peđa Jovičić. Pomaže Bog, dobrodošao. Bog vam pomogu. Možemo na pertu? Može. Dobro, nekako lakše, prijatnije. Igrač i trener. Ja sam stavila u najavi koju je Bojana pročitala, već onako blago pripremila naše slušalce ko će nam biti narednih, pa eto, skoro sat vremena u društvu ovde. Baletski umetnik, mladi baletski umetnik. I sada, prva asocijacija u Srbiji, evo Sanja se već smetao, kada kažeš da se neko bavi baletom, sledi ono čuveno pitanje, a šta ti, sine, stvarno radiš? Dakle, prva varijanta. Druga, to je hobi. Treće, nije mu dobro. A četvrto, otprilike, šta mu bi da se time bavi, što ne radi nešto konkretno. I tome slično, da ne dođemo kada su naročito muškarci u pitanju do onih nekih drugih asocijacija koje nemaju blage veze sa realnim životom, tako, a nekako su vezane i istaknutije malo više kod nas, ali i svuda u svetu isto tako. Sad, zašto je Peđa svojevremeno odlučio i krenuo da se bavi igrom u životu i to profesionalno? Kada si ti spoznao da ćeš biti igrač? Vrlo ozbiljno zanimanje. To je poprilično davno. Ja mislim da sam baš jako mali počeo da igram, tako da dugo je to vremena trajalo. Počeo sam, mislim, sa jedno 4-5 godina, ako se dobro. Koliko se moja majka dobro seća, ja se ne sećam. Bio sam previše mali. Dugo sam se bavio nekim folklorom. I mislim da mi je to uvek bilo u srcu. To je nešto što je stvarno uvek za mene vredelo i u okruženju u kome sam se ja kretao uvek je to imalo dosta na značaju. Pa folklor je vrlo ozbiljna stvar. Ja sam svojevremeno muzička škola, osnovna škola, pa svako ko se bavi bar nekom delatnošću van redovnog školovanja zna, ako ima talenta za to koji mu je Bog dao, pa ga razvija dalje, koliko tu rada i truda treba, ali sam svojevremeno išla, pokušala čak i folklorom da se bavim i nekako shvatila da se držim ja muzike. Bolje ja muzike da se držim, ali je ono što sam zapamtila da je bilo izuzetno naporno. Izuzetno naporno, jesmo mi bili mali, ali deca su puna snage, puna energije. Taj pokret živi u tebi. I kako taj pokret pretočiti tokom godina u nešto što će razumeti publika na svim meridijanima? Pa dobro, igra sama po sebi je generalno jako univerzalna komunikacija, mislim, za one koji znaju preko 50% komunikacije non-verbalno. Tako da samim telom više kažemo nego što kažemo rečima i tonom našim. Sad ja nisam neki pretreni auditivac, ali
ali kinestetičar sam bio uvek. Haptika mi je nekako bila usađena u mene, u neki moj kod. Tako da to sam od uvek osjećao. Sad, nivoji toga mogu biti dublji i niži, u zavisnosti od čoveka. Upisao si baletsku školu, Luju Davičo, i prilično naporna škola. Jeste. Život igrača je profesionalno, ako možemo da kažemo na sceni, relativno kratak ili vrlo kratak, sve zavisi. Ali ti si bio potpuno svestan toga kada si upisivao? Ne. Nisi? Ne. Da sam znao. Da sam znao. Da sam... Znači, ova pamet onih godina. Ne, daleko od toga. Ne, nisam uopšte znao, nisam imao nikakvu predstavu o tome kako to izgleda. Ja mislim sa neki tamo 14 godina posle 8. razreda imaš samo ideju šta ti se sviđa. Eventualno, ili šta su ti roditelji rekli da je dobro. Znaš, ja sam po nekoj svojoj intuiciji išao na to ono što mene interesuje trenutno. A to je bilo to, i onda sam sa time nastavio. To je išlo onako klasično kao i svaki drugi prosečni učenik u srednjoj školi. Mislim, nisam se ništa nešto razlikovao od drugih. Tako da sama škola po sebi je bila takva kakva je, nema mnogo perspektive iz neke moje, kako je to meni ličilo, ali sam ja to hteo, pa sam hteo. I to folklorni odsek. To je bitno napomenuti. Ja sam završio folklorni odsek u klasi profesora Bore Televskog. I završio sam celu školu. Ima dosta učenika koji nisu, neki su se prebacivali, išli iz škola i tako dalje. Ja sam nekako ipak do kraja ostao, pa sam se kasnije prebacio na balet. Ali na balet sam se prebacio tek kad sam završio školu. Moj put je malo, razvojni put je čudan, nije klasičan u onom klasičnom smislu, već je malo razlikuje se u tome što sa baletom se ne počinje kasno. A meni to nije bilo bitno. Meni je bilo bitno da imam iskustvo toga. Dosta se u nekom ono koliko sam ja pratio, ono što je meni omogućivalo da posmatram situaciju oko mene, ljudi su imali određeni način kako rade neke stvari. Meni se to, ja sam imao neki svoj način i hteo sam to da isprobam i voleo sam to što radim. Ja mislim da je to bilo u principu i najbitnije. Sad, to se nekome sviđa, ne sviđa. Pa dobro, svakako velika ljubav i održava umetnika u onome što radi. Jer znamo kako umetnici žive u Srbiji, o tome mogu da svedoče oni najpoznatije, a kamoli oni koji tek ulaze u svet umetnosti i kreću da se razviju i rade. Nisu laki kod nas uslovi, ali nisu laki nigde uslovi ni za šta. Tako da čovjek mora nekako da prati sebe i da razvija ono što mu je Bog dao, u stvari. Tako je. Ja mislim da u principu najbitnije da odlučiš šta je ono što voliš, a ne ono šta je ono što su neki društveni okviri koji na neki način nekad ne direktno naređuju, ali imaju onako sa prstom pokazuju gde treba i šta treba i kako treba. Ti si veoma mlad zakoračio u taj svet profesionalnog igračkog angažmana. Dakle, po završenoj školi te teatar, odnosno pozorište. Ja sam za vreme škole već počeo tamo da radim. Prvo sam držao neke časove, što je onako za nekog 16-godišnjaka mislim da dobro iskustvo. Onda sam počeo zaposlio sam se za vreme bombardovanja. Sam se zaposlio u pozorišnim terazijama i tamo sam bio 6 godina. To je sjajno iskustvo. Jedini naš teatar, ako se ne veram, koji neguje muzikl. Koji je potpuno poseban, posebna muzička scenska forma i vrlo, vrlo zahtevna. Šta si ti naučio
u susretu sa mjuziklom. To je ipak nešto mnogo drugačije od onoga što si učio u školi. Jest. Musical je jako interesantna forma uopšte igre, s obzirom da se ona razlikuje i od folklora i od baleta. Ona ima određene elemente baletskih pokreta koji su mnogo kasnije razvijeni u odnosu na sam balet. To je bio jedan pokušaj da se odvoji svet baleta od show programa i različitih vidova igre, modernih i tako dalje. Ali jako interesantna forma. Ona je interesantna za igranje, ona ima specifičan stil i vredi naučiti. To je isto jedan vid jazz baleta, recimo, se u tome nalazi, tako da je to potrebuje isto tako određena tehnika, određeni način kako se to izvodi. I meni je to bilo interesantno. Kasnije sam primetio da kad čovek nauči određenu tehniku, određenu tehnologiju, metodologiju onoga što radi, onda se zapita šta mi je sad, šta sad treba da uradim. Treba da nastavim dalje sa tim ili treba da nastavljam dalje. Sad dosta se ljudi na nivou umetnosti bavi građenjem karijere umetničke. Meni to nije bio cilj, jer sam želeo više znanja da upotpunim sebe na nivou igre. I onda mi je, recimo, balet dao, klasičan balet mi je dao osnovu koju nisam imao na nivou folklora, na nivou jazz baleta, musicala, jel? Da. Tako i nekog modernog. To nismo imali. Ima u okviru baletske škole, ima program za folklorne igrače koji je balet, ali ja tu nisam dobio adekvatno obrazovanje po mom ličnom mišljenju. I onda sam imao, što bi se reklo, veliki jaz u znanju, u ličnom iskustvu i u tehnici. I onda sam morao to da nadoknadim. Ako sam želeo da se bavim time profesionalno. Dalje. Da bih došao na sledeći nivo, moralo je nešto da se uradi. Tako da... Šta je dovelo do toga da odeš u Leipzig? O tome ćemo reći dve više posle jedne muzike. Budite uz nas. Dragi Bože, zašto osjećam se kao da bih pobegao iz svoje kože? Da li se ovde bolje može? U zemlji gde se ne veruje nikom, gde je borba za sitno, a tebi molitva dnevno bar na milion. I svako je ovde bio na ivici da stane, da odustane, klekne na noge, ne nastavi dalje. Al nas pamte po tome što imamo veru u tebe i tračak nade da vidimo sunce i bolje dane. Dragi Bože, ja imam život ali nemam volje, al ga neću uzeti sebi jer to je delo tvoje. Zato borim se dok crni dani ne dođu po svoje. Hvala ti što dišem kad prestanem, tako moralo je, Oče naš. Samo da znaš da sreće nema dometa ovde i kunem se da neću pasti bez borbe. A do tada čuvaj ljude moje, nek žive mirno i zdravo u zemlji prepunoj zlobe. Molim sada anđele kada odem gore, da postaknu se moje da ne odustaju bez borbe. I molim sada tebe Bože, daj nam svima snage, daj slabima nade da uvek nastave dalje. Molim sada anđele kada odem gore, da postaknu se moje da ne odustaju bez borbe. I molim sada tebe Bože, daj nam svima snage, daj slabima nade da uvek nastave dalje. Gospode dragi, oni su hladni, žive u laži, molim te put nam pokaži. U molitvi te tražim, hvala što me uvek shvatiš. Svi putevi su pravi, nigde nema stani mali. Kao zveri gladni, sebični i jadni, za sebe grabi bližnjeg, ostavi da pati. I pitaš se zašto ti se zlo uvek vrati, pa
pa malo stani, pokušaj da shvatiš da svi ti sati nisu na tvojoj strani. Probodeš pa patiš, sve su to znaci, bumerang se uvek vrati, razumeš stari, prevari i padni i niko neće znati, pamti pa vrati i odgovor ćeš dati, pravda je na našoj strani, mi nismo stranci i nikad neću stati, pravi primer da tražim, živim u nadi, znam da nikad neću pasti. Molim sada anđele kada odem gore, da postaknu se moje da ne odustaju bez borbe. I molim sada tebe Bože, daj nam svima snage, daj slabima nade da uvek nastave dalje. Molim sada anđele kada odem gore, da postaknu se moje da ne odustaju bez borbe. I molim sada tebe Bože, daj nam svima snage, daj slabima nade da uvek nastave dalje. Molim sada anđele kada odem gore, da postaknu se moje da ne odustaju bez borbe. I molim sada tebe Bože, daj nam svima snage, daj slabima nade da uvek nastave dalje. Emisija pod znakom pitanja, program radija Slovo Ljubve. Malo pre ste čuli pesmu Pismo Bogu, poštovani slušaoci, jeste rap muzika, ali nešto više o toj pesmi i o autoru ove pesme koji se predstavlja pod imenom Uncle Joe, je li tako? Kako je to već moderno i kako ga publika polako ali sigurno prepoznaje, možete naći u jednom od izdanja emisije Šta slušate? Bio je naš gost. Pa eto, izvolite, Nikola, mladi gospodin, student teologije, gospodin Nikola Stanojev. Eto, mi nastavljamo emisiju, znam kažem šta slušate, pod znakom pitanja. Danas nam je u studiju Predrag Peđa Jovičić, mladi baletski umetnik i trener. To smo ostavili za kasnije, stići ćemo i do momenta uvežbavanja nekoga, je li tako, trenera, odnosno coach, ali to ćemo kasnije objasniti zašta sve. Ne onaj fudbalski, niti basket, niti ne znam šta, nego jednostavno uvežbavanje nekoga u određenim veštinama. Rekoh, šta je dovelo do toga da odeš u Leipzig? Odnosno, nisam direktno otišao. Ne direktno u Leipzig, oprosti, nego van zemlje. Pa, mislim, sama činjenica da sam hteo da idem odavde... Strašno. Da. Ja sam hteo čisto da odem odavde. Nije sad, mislim, meni je bilo bitno da igram, ali sam hteo da odem odavde. To mi je... Mislim da je došla neko vreme depresije u kojoj sam bio i prosto to su oni momenti kad čovjek ne zna kako da izađe iz svoje kože. Ne zna šta da radi. Ima 20 godina, posmatra svoju budućnost ovako ispred sebe, zamisli svoje mogućnosti koje su mu na raspolaganju, pogleda resurse koje ima u okolini i shvati da nema ih mnogo. Ili ono što radi ne dobija, nema adekvatan način da dobije ono što želi. Da. Jer ima mnogo načina da se dobije nešto, a sad za neke ljude raditi nešto je okej, a za neke nije. A sa druge strane ima ono klasično, nekima su vrata otvorena, nekima nisu. Da. Nažalost. Da. U umetnosti takođe. Da. Ali da ako zaobiđemo taj moment, to je sve dovelo do toga da ti želiš da odeš. Da, ja sam mislio, ako odem iz Srbije, razumeš, nema Srba. Međutim, onda sam otišao u Nemačku, otišao sam na studije na univerzitetu u Mannheimu i tamo sam zatekao više Srba nego što sam mogao da očekujem. Sjajno. Tako da iz Srbije u malu Srbiju. Tamo ima jako puno ex-ju žitelji, tako da ne može da se izbegne kontakt sa njima. Međutim, ja sam napravio neko svoje okruženje u kojem sam se kretao koje je zadovoljavalo moje potrebe, a na nivou akademskog znanja dobio sam ono što sam ja želeo. U stvari, pošto sam ja i otišao. I sad je bilo pitanje dalje, a šta sad, kako ćemo dalje?
Jer tamo si stranac, prvo i osnovno. Dobro, Nemci su generalno malo otvoreniji po tom pitanju. U Nemačkoj oni vole ljude koji vole da rade. Tako da, ako želiš da radiš i ima posla, daćemo ti ga. Jer njima čistač ulica uvek treba. Treba im i visoki kadar. Mislim, recimo Nemačka sad trenutno oni traže visoki kadar. Oni nemaju dovoljno visokog kadra. Da li je moguće? Da. A u Srbiji visokog kadra koliko hoćeš. Po mojim nekim procenama. Da. Mislim, ovde masa ljudi je završila po 2-3 fakulteta. Da li studirali ono po 10 godina ili ne? Nebitno, ali ih ima ih dosta, znaš. Da. I tako, Mannheim? Tako, Mannheim, pa sam kasnije dobio posao dalje u Nemačkoj i onda sam i ostao. Sad sam 9 godina ukupno tamo. Kako izgleda angažman u jednom savremenom igračkom teatru? Na nivou čega? Na nivou onoga što ti radiš. Savremeni... To je neki neoklasičan, modern pristup. Misliš program dnevni ili na šta konkretno misliš? Evo, na primjer, za početak, kako izgleda doći, proći audiciju, šta je sve potrebno, kako se ocenjuju, dakle, od tog nekog prvog kontakta pa do onog potpisivanja ugovora, jer to nisu doživotni ugovori, to malo drugačije gore funkcioniše. Da. Nema stalno radno mesto. Nema stalno radno mesto. Stalno radno mesto se dobija tek posle 12 godina boravljenja u pozorištu. Eventualno. Obično oni gledaju da puste te igrače nakon 10 godina, jer onda kad dobiju jednom stalno mesto, oni ne mogu da ih se oslobode. Gazda je uvek gazda. Da, gazda je uvek gazda. Ne mogu da ih se oslobode, tako da to su ugovori po 1-2 godine, u zavisnosti da li je kompanija nova ili nije. Ima nekoliko faktora odlučićih. Kompanija u kojima sam bio do sada i koji sam ja, uglavnom su imali godinu do 2 dana ugovori i onda se oni produžavaju ukoliko nema promene. Ako je gazda rekao ne želimo da nastavimo ili si ti rekao ne želim da nastavim. Onda se automatski nastavlja. Ima svojih prednosti, ima svojih mana. Ljudi, odavde kad posmatraš situaciju tamo, izgleda ti mnogo lakše, međutim, daleko je toga od lakše, mislim, imam lično iskustvo pa mogu da tvrdim. Znam masu ljudi koji nema lično iskustvo pa opet tvrde, a ne znaju stvarno kako je, jer nisu bili tamo pa probali. Dobro, logično, s obzirom da su te granice odavno otvorene, baš što se većeg dela takozvane zapadne Evrope tiče. Znamo kolika je navala, recimo, blago rečeno izuzetnih igrača samo iz nekadašnjeg istočnog bloka. Krenimo samo od njih, a da ne spominjemo dole Bugare, da ne spominjemo Rumune koji imaju izuzetnu baletsku školu, da ne spominjemo Koreance i Daleki istok koji se ne zna ko je bolji, ko bolje od koga igra. I u toj jednoj globalnoj konkurenciji treba isplivati, ostati, opstati i izboriti se. Na koji način ti to uspevaš? Mislim da nema recepta. Nema sad dati recept 200 grama ovoga, 200 grama onoga, malo zdravlja, malo sreće. Nije baš recept takav. Ja sebi postavljam ono što ja hoću. Znači, postavljam sebi cilj i s obzirom da imam veliku tvrdoglavost, ona mi dozvoljava da dok ne dobijem ono što želim, da nastavljam. Ja mislim, na nivou posla, ja mislim da je to poprilično dobar pristup. I on mi je do sada jako puno donosio rezultate. Dosta se odnosi takođe na lične kriterijume onoga ko ti daje posao. Svaki direktor je drugačiji, svaka škola je drugačija, svaka grupa sa kojom se rađuješ je drugačija, tako da svaki od njih ima drugačiju dinamiku i način pristupa i interesuju ih druge stvari. Tako da kad ideš na audiciju kod nekoga, onda ono što u stvari ti radiš je da tražiš koji su kriterijumi onoga
ko ti daje posao. I da na osnovu tih kriterijuma ti jedino možeš da dobiješ posao. Znači, nije čak ni na nivou tehničke standarda, nego je na nivou komunikacije. Lične komunikacije. Kako ti komuniciraš sa tim nekim koji daje posao, koji kaže, evo ugovor. Bez obzira na ono šta si uradio do tog momenta, da li on ima tvoju biografiju, CV? To je standardni deo, to mora da prođe, to mora da bude. Ali i pored toga praktično da se vidi na licu mesta, 1 na 1. Otprilike da. Sad zavisi, mislim, ne bih generalizovao. U jednom širem smislu, da. U širem smislu, da. Sad, ja mislim, od čoveka do čoveka, one man therapy. Svakog čoveka drugačiji niz vrednosti važi. Kažeš neoklasični balet, savremene igre, savremeni teatar, blagodareći Beogradskom festivalu igre, mi smo u proteklih 10 godina u Beogradu mogli da vidimo zaista vodeće evropske i svetske, kako se kaže, kompanije, tako, trupe umetničke, baletske, najpoznatije na sceni, na delu, i bez obzira na to što smo u tom smislu možda ne u smislu praćenja svetskih tokova, nego u smislu izvođaštva samog ovde i razvijanja neke naše savremene baletske škole, scene, nešto malo iza ostatka sveta, zbog naravno već opšte poznatih okolnosti, ipak to zahteva ulaganje, jedno veliko ulaganje na svim nivoima. Kako bi ti našim slušalcima približio u stvari šta je to savremeni balet? Mi to možemo da vidimo, ali većina ljudi to ne razume. Šta je osnova tog savremenog baleta? On je zaista mnogo drugačiji nego onaj klasični. Kad kažeš balet, pomisliš Labudovo jezero. Da, pa klasičan balet i jeste Labudovo jezero. Sad, u 21. veku, gledanje Labudovog jezera otprilike na nivou kao čitanje Šekspira iz ne znam kog veka. Nije adekvatno vremenu u kome se danas krećemo. Trendovi se menjaju, balet se sam po sebi promenio u zadnjih 20 godina puno i trening se promenio, način na koji stvari radimo, vežbamo, imamo mnogo kvalitetnije treninge nego što su oni bili pre 20 godina ili 30. Mnogo znamo više o telu, pre svega. Edukacija trenera je mnogo veća nego što je bila ranije. Ranije bilo nekoliko poznatih učitelja, pa si išao kod njega i onda ti on kaže šta treba, kako treba, vežbaš kod njega, pa ako te sreće pogura, onda eventualno nastaviš ili ne. Sad je to malo otvorenije. Pre 10 godina upotreba kompjutera nije bila ovolika kao sad. Znači, dešava se ekspanzija u svim pravcima istovremeno. Tako da deo toga je zahvatio i umetnost. Problem generalno je što je umetnost nadograda na sistem koji koristimo, sistem koji imamo. Ja na ovaj sistem gledam kao iščešeni sistem, koji u stvari ne funkcioniše i onda pokušava neke moralne i etičke vrednosti da dodaje tako samim tim što ulaže malo u umetnost, malo u edukaciju i to je meni kao popravljanje gume na biciklu. Da, zamena. To je krpljenje. Mislim da nije dizajnirano da čovjek razume i da se bavi igrom uopšte. Jer to je bukvalno na nivou hobija. Igra kao igra je sama po sebi jedna od najkvalitativnijih aktivnosti koje čovjek sebi za života može da... Jer je na nivou motorike, na nivou razumevanja osjećaja u telu, ako znamo da komuniciramo najviše kroz naše telo, onda znamo da razvijanje samog tog čula je jako bitan faktor. Najveći broj populacije nema
nit nameru, nit njima potrebu za tim. Jer danas sedimo u kancelariji za kompjuterom. To je najveći deo populacije koji je tako jednostavno vođen i na jedan određeni način tim globalnim nekim tokovima, možda i, da kažemo, i prisiljen da živi taj život. Ali zato postoje brojne škole plesa. Pa eto, da krenemo od toga. Zašto? Samo mi je palo na pamet, slučajno sam juče nešto čitao u novinama i nađem članak koji meni adekvatno objašnjava situaciju kod nas. Evo, upravo Zavod za proučavanje kulturnog razvitka Beograd, Politika je objavila tekst istraživanja o kulturnom životu i potrebama studenta iz 2010. i učenika srednje škole iz 2011. na nivou Srbije. Iz domena javnog kulturnog života aktivnosti ne spadaju u omiljene načine provođenja slobodnog vremena mladih, koji svoje slobodno vreme najčešće troše na aktivnosti u privatnoj sferi, televizija, slušanje muzike, sport, računari, druženje naravno. I to ona vrsta druženja za koje je potrebna manja suma novca, što je tako logično. To smo svi prošli u Srbiji kad smo bili mladi. Većina mladih retko ili nikada ne posećuje muzeje. Čak 86% srednjoškolaca i 84% studenta. Galerije, to je nešto malo bolje, 79% srednjoškolaca i 75% studenta. Pozorišta, 78% srednjoškolaca, 69% studenta. Kao najvažnije razloge omladina je navodila za neučestvovanje u tim vidovima kulturnog života, navodila je nezainteresovanost, nedostatak slobodnog vremena, dobro, to su studenti mučeni, znamo kako već moraju da uče i rade, neodgovarajuću ponudu, što je takođe vrlo interesantno, i nedostatak novca. Tako da, to je sam početak ovog teksta koji je dugačak. Nešto je dugačak nego što je malo zastrašujuće, a što se opet lepo nadovezuje na jedan light motiv ove naše emisije i to je onda da se zapitamo na kraju krajeva pa zašto deca idu uopšte. Šta to ima tamo što nema ovde? Šta si ti tamo pronašao što nema ovde? Ima deo teksta koji pominje takođe, koji kaže mi to sada na kratke staze ne osjećamo. Okay? Na duge staze ona ima veliki uticaj na populaciju na nivou uverenja i vrednosti koje mi gradimo kod sebe u društvu u kome se krećemo. Okay? Nemamo, pogledamo 10 godina nazad, nisam ništa primetio kod sebe. Okay? Ali dan danas imam uverenje da nešto to nije dobro za mene jer je to tako bespotrebno i bez veze. Niti imam uopšte potrebu da znam kako u stvari ljudski organizam funkcioniše. Zašto bi se neko time bavio kada ima 5 drugih upakovanih sa sve mašnicama sadržaja? Ono što je mnogo interesantnije ljudima, evo sad sam isto gledao, meni je smešno, mislim. Nije da ja ne bih išao, ali sad mi je, cela priča mi je smešna. Na Adi je bila Red Bull Flugtag se zove. Dobro, da ih baš ne reklamiramo. Ne, ali tako se zvala manifestacija. Ali to je manifestacija i 150.000 ljudi je bilo na njemu. U jednom danu. A dešavanja su u stvari, to su konstrukcije od ne znam čega, prave se kao mali aviončići i onda se zalete i skaču. Jo, da. I sad publika gleda kako oni u vazduhu se okreću, padaju i tako dalje. I to posmatra 150.000 ljudi. Okay? A da ne pričam na nivou fudbala. Ili već... Ovaj košta 150 miliona, sad njih u Španiji 28.000 ljudi ide da ga čeka na stadionu jer on dolazi... Od kojih 27.000 nema posao, na primjer. Tako je. A kriza u Španiji. Da. A pozorište zatvoreno.
Pa lepa nam je ova planeta, što Toliko o govorite. zapadu. Toliko o zapadu. Toliko o zapadu. Sjajan šlagvor za sledeći segment razgovora, ali pre toga idemo na muziku.
Emisija pod znakom pitanja, poštovani slušaoci, program radija Slovo Ljubve, danas u gostima Predrag Peđa Jovičić, mladi baletski umetnik koji već niz godina, pa eto, sledeće godine jubilej, prva decenija kao gastarbajtera. Šalimo se malo, naravno, radi već 9 godina u Leipzigu, odnosno u Nemačkoj, ali poslednjih godina u Leipzigu u savremenom baletu. Blizu Leipziga. Nije sam Leipzig, ne. To je ta opština. To je ta, kako kažemo, okrug. Ja sam u Turingen Staatsballet, to je nacionalni ansambl Turingena, oblasti Turingena. Da. To nije Leipzig, to je 90 km. Ja sam to malo približila, nek mi niko ne zameri. I kažem, dobar šlagvort smo malo prenapravili sa onim, blagorečeno, nelogičnostima koje taj, pod navodnicima, divni, krasni zapad nosi sa sobom. Eto, jedan čovjek se plaća 150 miliona, tamo ga podržava nekih 28.000, od kojih 27.000, jel te, nema posao, a i ne zna šta bi jelo. Španija u krizi. A pozorišta zatvorena, kriza i tako dalje i tako dalje. A kao Španija. Da. I svi hitaju ka nekoj toj Španiji i tako dalje, a Srbija nam, polupusta. Ali dobro, to je neka druga tema. Šta znači, i to namjerno ostavili smo i za kraj, ali s druge strane, taj isti zapad daje mogućnost čovjeku da se on razvija, a to je nešto što nekako je ovde, pa nije uskraćeno, ali nekako je si usmeren na samo neke, na primjer, segmente. Prednost života tamo u smislu te širine, lakše komunikacije možda, nekog vanklanskog probijanja, da neko može da prepozna talenat, sposobnost, da ti ipak da mogućnost da se razvijaš. I ti si krenuo u pravcu, rekao smo, trenera, coachinga. Šta označava taj izraz coaching? Engleska reč, ja kažem trener, neko ko vodi. Tako je, coach je voditi. Trenirati nekoga, ima puno učitelja. A coachevi su neko ko te provodi kroz tvoja iskustva. Ja sam neko otprilike ko samo pokazuje u tvom muzeju, ja samo pokažem na sliku. Ja nemam nameru da ti ja crtam. To je uloga učitelja i profesora. Ja se time ne bojim. Mislim da je veliki problem generalno umetnosti i moram da pomenem i edukaciju. To je za mene isto. To je toliko vezano da ne može da se odvoji. Ono što je jako bitno da se kaže da ima otprilike 3 principa, životnih principa koji su kontradiktorni sa današnjim sistemom edukacije i umetnosti. Okay? Prvi princip je da su ljudi potpuno različiti jedni od drugih. Mi se svi razlikujemo jedni od drugih na nivou kako učimo, koje su naše sposobnosti, šta želimo uopšte u životu da postignemo. To je prvi princip koji nas u samom sistemu, ovakav kako je dizajniran, koči. Zbog toga je on sam po sebi iščešen i onda veliki broj ljudi ne može svoje različitosti jer mora da se uklopi u neke standarde koji su ograničavajući. To je prvi problem. Drugi problem je, drugi princip je da su ljudi generalno znatiželjni, prirodno su znatiželjni i radoznali. Okay? Kad pogledamo dete kako puže po patosu, on ima tu prirodnu radoznalost i znatiželju prema svetu oko sebe. Što smo više u sistemu u kome se krećemo, gubimo znatiželju jer nas motivišu druge stvari. Motivacija znati kako nešto radi i zbog čega je to tako, se polako gubi jer se bavimo karijerom, build-up, nadgradnjom, postavljanjem nekim standardima, društvenim standardima koji, da li bio umetnik ili u bilo kojoj sferi interesovanja, moraš tako, nemaš
mnogo opcija. Mislim, kad pogledam koliko se ljudi bavi profesionalno igrom iz generacije koju sam ja završio, to je nas svega nekoliko. Šteta. To je nas svega nekoliko. Ali, mislim, na toj nekoj korporativnoj lestvici po kojoj svaka institucija ima određene standarde i dozvoljava ti da se krećeš po njoj, on nije dizajnirana samo po sebi da ti zadovoljiš svoje potrebe, svoju znatiželju i radoznalost, kao što nije zadovoljena ni publika ili sami studenti. Ja mislim da je upravo lepota u stvari u razlici. Da se razlike dozvole, da su one što veće, a ne da smo svi isti konformisti. Mislim, to mi je apsolutno... To je prosto u prirodnoj dinamici prirodnog razmišljenja. Ne? I treće je da su ljudi inherentno kreativni. Mi smo kreativni po našoj prirodi. Ako smo motivisani na pravi način, ne na nivou ako ne uradiš ovo, bit će ovo, bit će kazna. Znači, ako smo motivisani prema nečemu i za to su stvoreni uslovi, onda ljudi su apsolutno kreativni. Daju sve od sebe i sve što mogu da urade da bi postigli određeni rezultat. Što je u principu misao je dinamična. Tako da i pokret je dinamičan. Misao i pokret su povezani u svakom slučaju. Ti si to spojio? To mi je cilj. Jer meni je interesantno što ima toliko alternativnih pristupa i razmišljanju i pokretu i generalno u svemu onome gde postavljamo standarde ima alternativni pristup tome. Ima veliki broj ljudi koji se bavi sporednim stvarima koji nam dozvoljavaju da sistem koji imamo uklope nešto što je mnogo dinamičnije, nešto što je daje veću slobodu pokreta, znatiželje, radoznalosti, povećava razlike, jel? I onda čovjek je apsolutno motivisan da radi bez ikakvih problema. Imao sam priliku, u Nemačkoj recimo ima dosta tih grupa, organizacija, institucija koje su da li finansirane od države ili ne, ili se privatno finansiraju, ili snalaze se kako se snalaze. Donose jako interesantne edukacije, pristupe umetnosti koji u javnim državnim institucijama nemamo prilike ni da vidimo, a nemamo ni pristup prema tome. Jednostavno on je u neku ruku zatvoren. Recimo, ima organizacija Balkan Artist u Nemačkoj, radi edukacije na nivou izvornog znanja za Srbe koji žive u Nemačkoj. U Nemačkoj ima dosta kulturno-umetničkih društava takozvanih koji igraju tamo i pokušavaju da nauče nešto o svojoj tradiciji i recimo Balkan Artist im omogućava seminare, radionice koji su malo drugačijih tipa u odnosu na klasično treniranje, pre svega. Međutim, ono što mene, kad sam otišao odavde, ja nisam im poznavao taj broj ljudi koji se time bavi. Nisam znao da ih ima uopšte. Međutim, sad kad se vratim, kad sam preko leta tu, pa jedan put, dva put godišnje, jako me oduševi što ima veliki broj ljudi koji se za to interesuje. Nemaju okruženju još uvek, nemaju mogućnosti sve, ali postoji želja, postoji motiv i onda traže načine. Što je dobro u stvari. Što je hvala Bogu. Jedina moguća stvar. Ono što je interesantno, bio sam pozvan pre neki dan da prisustvujem promociji knjige. Kako sam završio fakultet koji nisam volao, autor je Boban Stojanov. Dobro. I trebao sam da dam svoj sud o tome. Knjiga je odlična.
radi se o edukaciji i uklapljanju edukacije u faktički sve ono što radimo. I kroz to društvo firma koja organizuje sve to je NLP sfera koja ima zadatak za velikim edukacijama i coachingom. Da. Okay? Stvorila se grupa trenera koji okupile se koji deli to na malo drugačiji način u odnosu na ono što obično znamo. Imaju veliki set programa za koji ja ovde kod nas ranije nisam nalazio. Što je meni tema, recimo, znam za u Nemačkoj, ljudi se polako okreću nešto što je prilike dance coaching. Nema više klasičan pristup igri i klasičnoj edukaciji igre, već postoje malo drugačiji formati koji se razlikuju od obične. Imao sam isto jako interesantno iskustvo pre jedno 10 godina. Igrali smo u Indiji i igrali smo za neku decu u Gandijevom muzeju. Sjajno. Da. I deca su nas gledala, mislim, koliko je jezik jezik igre, koliko je univerzalan. Deca koja su stala tu sa strane, bilo bi relativno mala scena, toliko su nas gledala, mislim, ovo je takav kliše meni, ali ovolike okice su imali. I takav pogled su stvorili kao, znaš, to je osjećaj kao kad te dete pogleda i kad kaže, hoću ja ovo da uradim. Znaš, hoću ja da igram, hoću ja da radim ovo. Znaš. Prepozna, da. Doživi i poželi. Apsolutno, ne razumemo se ni na čemu, ne razumemo se ni na jednoj sferi života. I kad sve razmislim, samo evo, kratka priča za kraj, kad razmislim sve ono što je negativno, što je mene za moje, u mom učenju sprečavalo da se dalje razvijam, vratim se na jednu priču koju sam isto relativno skoro čuo. Radi se o čoveku u Africi koji je 15 godina sadio drveće. I ne znam da li si čula za priču. On je ubacivao seme tamo gde šume nije bilo. Od pustinje napravio za 15 godina plodno zemljište. I dok su otprilike svi mislili da mu nije dobro. Da mu nije dobro i da je lud. Čovjek je nastavio da radi to i dobio je, na kraju je pozvan u Ujedinjene nacije kao neko ko je otprilike presedan. I upravo tu gde je on sadio, to drveće, je nastala jako velika, ljudi su se doselili. Sad, radi jednog čoveka postoji cela zajednica živi na tom. I što mi daje samo za najbitniju stvar je da u stvari mala grupa ljudi, može ima jako veliki uticaj na kolektivno, ako se odluči da veruju to. Tako da meni je to uvek spas u neku ruku. Trud. Veliki trud, veliki rad. Talenat dat od Boga, prepoznavanje istog i hrabrost da se u nešto uđe. Peđa, hvala ti. Naš gost danas bio je Predrag Peđa Jovičić, mladi baletski umetnik, dakle igrač, takođe i trener, odnosno coach, bavi se coachingom. Srećemo se ponovo, daće Bog. Za Mix Pultom bila je Sanja Radenković, ja sam Jelena Jež. S Bogom. Bog to vidio, že neće, jel? Naljutio se i kapak.